Zahvaljujem.Koristim vreme ovlašćene predstavnice poslaničke grupe Demokratske stranke. Obrazloženje, kako se to već rutinski radi, sa mojom nadom da će se to menjati, da će obrazloženja stvarno biti obrazloženja, je u direktnom sukobu sa predloženim tekstom člana ovog zakona, jer se saglasnost za skladištenje i snabdevanje za sopstvene potrebe izdaje pod uslovom da objekte za skladištenje i sopstvene stanice za snabdevanje ispunjavaju uslove i zahteve utvrđene tehničkim propisima, propisima o energetskoj efikasnosti, propisima o zaštiti od požara i eksplozije, kao i propisima o zaštiti životne sredine. Kontrolu primene ovih propisa ne može da radi samo tržišni inspektor. Dakle, ili obrazloženje ne valja, ili nam treba pojašnjenje, a ko će da daje izveštaj o usklađenosti dozvole ili zahteva sa propisima koji podrazumevaju i energetsku efikasnost i zaštitu od požara i eksplozija i zaštitu životne sredine. U tom smislu, valjalo bi ovaj amandman podržati iz prostog razloga što postoje resursi da se ovaj posao obavi i što je u zakonu o prenosu nadležnosti to u skladu da obavljaju poslove. Ono što se dešava na terenu, ljudi koji rade ovaj inspekcijski nadzor će svakako to da rade. Jer nećemo, jer ne možemo da imamo dupliranje zaduženja ili sektora inspekcijskih službi sa nadom da će biti i zakona o jedinstvenoj inspekcijskoj službi, tako da će oni to i ovako i onako da rade. Pa kad već rade, onda je dobro za ministarstvo da ostavi prostora da nadležni organ izdaje i rešenje. Drugostepeni ostaje, to nema spora uopšte, i u tom smislu mislim da je za ministarstvo dobro da se ovakav amandman prihvati. Hvala vam.